U poslednje vreme sve se više priča o blagodetima pozitivnog mišljenja i pozitivnih stavova u životu. Nude se razne knjige i štiva, ali i tribine, predavanja i radionice s ciljem samopomoći, odnosno kako da svakodnevne probleme i brige uz pomoć proverenih postupaka uspemo da rešimo i prevaziđemo na najbolji mogući način. Cilj ove radionice je u principu podrška roditeljstvu, odnosno roditeljima naše dece, ali napravili smo ovo otvorenog tipa jer smatram da bi svi ljudi trebali znati nešto o ovome. Kogod je zainteresovan, eto, imao je priliku da dođe danas da čuje o čemu smo pričali. Na čemu je posebno bio akcenat? Pa poseban akcenat je bio na pozitivnim mislima, na zahvalnostima, afirmacijama, uopšte o pozitivnom stavu koji ljudi trebaju da imaju i da ga izgrade. Ova radionica pobudila je interesovanje i ljudi koji nisu striktno vezani za udruženje Otvoreno srce, jer probleme, razne strahove i brige ima svaki čovek. Ima li nešto što ste vi danas saznali, a što ćete od sutra ili već od danas krenuti da primenjujete u svom životu? Pa saznala sam da nisam sama, ja to i radim, i ranije sam radila meditaciju, afirmacije, ali sam saznala da postoje mnogi ljudi koji primenjuju to i dalje će da primenjuju afirmacije. Ja sam proučavala iste ove stvari o kojima su koleginice pričale, da bi sama sebi pomogla i olakšala život i zaista ima efekta. One su me samo podsjetile da i dalje to treba da radim i možda da više koristim afirmacije, što nisam do sada toliko radila. I jako mi je drago što su na takav način uspele da prebrode mnoge stvari i pronašle za sebe izlaz. I to zaista deluje. Vidi se na njima jer oči im sijaju i blistaju i jako mi je drago što sam bila prisutna ovde. Ovakvih radionica o pozitivnom mišljenju, afirmacijama, meditaciji, zahvalnosti, jednom rečju srećnijem i ispunjenijem životu, obećavaju vaspitači Jovana i Silvija, bit će sigurno još. Ali mi smo birali u kakvom ćemo se tijelu roditi i ko će nam biti roditelj.